Naše igre u prva četiri kola ovog proljetnog dela šampionata i četiri maksimalne pobede, maksimalan učinak bodovni je podigao ogromno interesovanje. Pažnja je velika, pre svega data da tome da smo se vratili iz neke izgubljene pozicije, ponovo postali bitni učesnici ove prve lige. Naravno da kad pobeđuješ da ljudi počnu da pazuju na tebe, tako i naravno je utakmica sa Radničkim sutra za nas jedna od odlučujućih, kao i sve ostale. Ova nam je najvažnija, pre svega jer je prva sledeća po redu, kao i sve ove prethodne, i ova je diskvalifikacijana, mi smo prosuli veliki broj bodova. Nažalost, ova mladost trebalo je proći vreme da se adaptiraju prvenstveno na igranje u prvoj ligi. Kako ste i sami rekli, Ivana Pantović, njena pomoć, s obzirom da je izuzetno iskusan igrač, je dobro došla, puno nam je pomogla, stabilizovala nas u fazi prijema servisa i naravno da je, kad smo rešili tu fazu odbojkaške igre, da smo uspeli da zabeležimo maksimalne pobede, tako da verujem da je vreme da se revanširamo i Radničkom, koji nas je, kako ste sami rekli, pobedio dva puta. Možda Žok Valjevo čak veći izazov ima i sledećeg vikenda, budući da gostuje prvoplasirana ekipa Kraguja. Da li će se naše odbojkašlice eventualno bolje snaći na svom terenu? U svakom slučaju, Kraguj je najkonstantniji tim ove sezone. Dugi niz godina su prvoligaši, bili su prošle godine konkurenti za ulazak u Superligu, imaju kvalitetan sastav i za nas je izuzetno važna utakmica. Naravno da smo prvo fokusirani na ovu koja nas očekuje ovog vikenda, ali sigurno da razmišljamo o svim protivnicima u narednom periodu. Ja verujem, ukoliko napravimo dobar rezultat u Beogradu, da ćemo uz podršku valjevske publike, koja je do sada prepoznala ono što radimo. Naravno da svima odgovara kad se pobeđuje i u velikom broju je došla u dvoranu, što nam je i priznanje za dosadašnji rad. Verujem, ako napunimo halu sportova protiv ekipe Kraguja, verujem da možemo do pobede i u toj utakmici. Ne znam da li je rano za prognoze ovog tipa, ali da li ćemo od naredne sezone naše odbojkašice gledati u najelitnijem takmičenju u Superligi? Vidite, mi smo sa velikim ambicijama ušli u ovu sezonu. Imali smo velikih problema u igračkom kadru, s obzirom da su nam se desile ogroman broj povreda u pripremnom periodu i kroz ligaški deo jesenjeg dela sezone. U stvari, sad smo se malo stabilizovali, konsolidovali. Nama sportistima je da verujemo da možemo da napravimo rezultat. Tako radimo, tako se ponašamo, tako živimo. Ja moram da istaknem da su devojke veliki profesionalci. Ove koje idu u školu žrtvuju ogroman deo svog vremena da pored učenja se posvete i odbojci. Niko nam ne može zabraniti da dok god imamo šansu, verujemo da možemo do tog cilja, neće biti ni malo lako. Moramo zadržati pre svega kontinuitet kvalitetnog rada i treninga, a ja verujem da će to biti dovoljno i da će posledica takvog jednog ponašanja biti nagrada u vidu ovakvog rezultata. Moramo malo da pomenemo i publiku. Naime, utakmice koje igrate izuzetno su posvećene, dobro su posvećene od strane ljubitelja odbojke. Koliko ta podrška znači našim odbojkašicama? Svakako da odbojkaška igra je skrenula pažnju na sebe pre svega dobrim rezultatima. Odbojkaški klub Valjevo prošle godine promenio rang takmičenja, također smo bili izuzetno posećeni. Ove godine publika je prepoznala to. Naravno da ovoj mladosti koja prvi put igra prvu ligu znači podrška publike. Verujem da će i utakmicama koje nam predstoje, prvenstveno ova protiv Kraguja i sve ostale do kraja sezone, publika dolazi u još većem broju. Naglasio bih da smo jedni od najgledanijih timova i u prvoj i u Superligi. Apsolutno smo najgledaniji od svih ženskih ekipa. Verujem da ćemo uspeti obradovati publiku i nagraditi za te dolaske dobrim rezultatima i pobedama. Ali u svakom slučaju, ovoliki broj ljudi u dvorani je pre svega za nas iznenađenje s jedne strane, a s druge strane nagrada ovim devojkama za rezultate koje postižu, da imaju podršku, i ja bih pozvao publiku da i buduće dođu, a mi ćemo dati sve od sebe da izlaze zadovoljni iz dvorane.